Ljudi imaju pogrešnu nekad percepciju, ne shvataju me ozbiljno, a ja to pričam na jedan moj način, želim da budem drugačiji od drugih. Mnogo čitam, mnogo studiram, mnogo gledam, jednostavno kao da sam svojih 10 godina pripremao, što ljudi ne znaju, znači, jednostavno ja se ne pojavljujem ovde i onda ovaj, možda imaju pogrešnu percepciju i gde sam, šta sam, ti gledam po engleskoj premier ligi, jednostavno kad, ako izgubiš slačionicu, i kada se okupi klan fudbalera, to je kraj. To je kraj. Ti moraš da igraš protiv Brazila, treba da, da uđeš. Šta ti osim kaže? Ona ti kaže nešto uopšte? Ne, rekao mi je Čureba igraj kao na Karaburmi. To mi je rekao. Čureba. Ili, ovaj, ovaj kažem, ja nisam, ono, nisam moj Partizanovo dete, ja sam tu, ovaj, ono što se kaže, dođeš, ono, izbjeglica, Rohinga izbjeglica sam bio sa Karaburme. Da. Platio sam cenu debelu, i danas nosim taj krst.